Oho, to su kozmetičke torbice, a okolo puno šminke. Rebeka ima raznobojnu, a Jill brown. Odlično, taman sam htjela da osvežim karmin na usnama. O, ta boja mi dobro stoji. Usne su mi tako lepe. Ja hoću. Čekajte, moj karmin nekako čudno miriše. Čekajte, da li je to? Da, čokolada. Cool, baš mi se sviđa. Ali ja mogu čak i da našminkam usne. Ups, nisam tako htjela. Sad su mi sve usne u čokoladi. Pa dobro, mogu da pojedem sve to. Da. Da, tvoja čokoladna šminka je užasna. A ja zato mogu da napravim stvarno lep make-up. Prvo ću staviti puder, a zatim mi treba paleta. O da, kako lepe boje. Baš mi se sviđa. I ja mogu da našminkam kapke svojim senkama. Eto, gledaj, lepa brown boja. I ukusno. Imam čak i rumenilo. Stavit ću ih na moje obraze. Da. Odlično. Čak mogu i četkicu da pojedem. Cool. Jill, svo lica ti u čokoladi, to je užasno. Pogledaj se. Ne, mislila sam da će to biti lepo. Kakav užas. Izgledam odvratno. To je jako smešno. Zato imam čak i čokoladno ogledalo. Sad ću ga pojesti, a ti nećeš dobiti ništa. Sedi i zavidi mi. Jao, kakav apetit imaš. Da, jako sam gladna. Pogledaj šta je unutra palete. To su čokoladne bombone. Ovo je mnogo ukusno. Nevjerovatno. Ja bih htjela nešto ukusno. Jill, hoćeš mi dati nešto? Molim te. Ja imam još i parfem. Šta je? Hoćeš da probaš moj parfem? Dobro. Izvoli. Prijatno. Jill, šta si uradila? Svo lice mi u čokoladi. Kakav užas. Ko se zadnji smeje, najslađe se smeje. A sada imate ceo frizerski set. Ovdje su makaze, češelj, pa čak i fen. Definitivno možete da napravite cool frizure. Jill je odlučila odmah da proba. Izgleda da ona ima pravi set. A šta je kod Rebeke? Da, njen set je od čokolade. Probaj. Prelepo. Dakle, sada svi zavidimo Rebeki. Da, prelepo. A sad ću uzeti češalj i pokušati da očešljam svoju kosu. Odlično mi ide. Znaš šta, i ja tako mogu, vidi. Eto, gotovo dosta. Jilla, šta još imaš? To je fen. Sa njim možeš da isfeniraš svoju kosu. Da. Kao što to radi Rebeka. Šta? Da ponavljam za njom? Kako da ne? Mogu i sama da se snađem. Kako je moćan! Dosta! Dobro je. Glupi fen? Ti si luzer. Znači, moj fen je definitivno čokoladni. Sad ću ga probati. Prelepo. Jill je nešto besna. Žao mi je, Jill, ali ti si dobila sve pravo. Predlažem da napraviš neku lepu frizuru. Mogu i ja. Jill, očigledno ne znaš da koristiš šviklere. Šta nije u redu? Jill, kako si smešna. Ne mogu. Opet mi se Rebeka smeje. Nema veze, znam šta da radim. Sad ću malo ugrejati fenom tvoj vikler. Tako je? Ne, šta radiš? Ne, čokolada se istopila pravo na moju kosu. Rebeka ima neplaniranu čokoladnu masku za kosu. Jill, kako si mogla? Sad si nagrabala. Rebeka je jako besna. Sad ću ti napraviti lepu frizuru. Pazi se. Oho, kakva frizura. Jadna Jill sigurno nije spremna za ovakve eksperimente sa imidžom. A sad imate velike kofe sa piletinom iz KFC-a. To je stvarno cool. Dakle, kod Jill izgleda da je čokoladna piletina, a Rebeka je dobila pravu. Probajte i saznajte.
Jill, počinje. Hajde! Ovo će sigurno biti ukusno. Sad ću probati prvi bacak. Wow, kako ukusna čokolada. A unutra je tečni karamel. Šta može biti bolje? Blago tebi. Ali ni moja piletina nije loša. Sad ću je probati. Prijetno, Rebeka. O, to su maniri. Sigurni smo da je Rebeka prva osoba na celom svetu koja jede piletinu s pomoći viljuške i noža. O, da, kako ukusno. Koja si ti, dama? Dobro, ješću rukama. O, tako je zaista lakše i ukusnije. Piletina je fantastična. Mnogo mi se sviđa. Poješću sve do kraja. Ne mogu da se zaustavim. Oho, Rebeka, gde su ti maniri? Jao, ovdje je cijela planina od kostiju? Da li si sve tako brzo pojela? Oho, to je cool. A nisam znala da toliko može da stane u tebe. O, čekaj. O, Rebeka, imam lošu vest. Kakvu? O, ne. A moja piletina je bila ljuta. To nije dobro. Gorim. Oho, imamo pravu vatru na stolu. A Rebeka, šta si uradila? O, čekajte. Ali sada mogu da ispečem svoj marshmallow. Rebeka, hajde zajedno sa mnom. Šta? U stvari znaš, to je dobra ideja, Jill. Hvala. Da li su ovo kontroleri? Zanimljivo. Igraćete igrice, jeli? Rebeka ima čokoladni kontroler. Trebalo bi da bude ukusan. A Jill ima pravi. Ali obe možete da probate da igrate igru. Hajde da počnemo. Oho! Kakva borba! To je jako uzbudljivo. Ja moram da pobedim. Jill, predaj se. O ne! Aha, kako da ne. Neću se predati. Eto ti. O ne, Rebeka, tvoj kontroler se lomi pravo rukama. Jesi li videla to? Kako ćeš da upravljaš sad? A Jill je već počela da gricka delove tvog kontrolera. Ukusno! Oho, Rebeka je tako naporno igrala da se kontroler istopio pravo rukama. O ne, nisam čak ni pobedila. Prestani da se smeješ. Moram dovesti borbu do kraja. Da! Pobeda je moja, to! Ja sam pobedila. Šta je ovog puta? O, to je kola. Kod Rebeke je sigurno prava. A Jill ima jako čudnu flašu, liči na čokoladnu. Hajde da vidimo. Poklopac mi ne treba. I ja tako mogu. Vidiš? Gotovo. Okej, a sad ću probati kolu. Da, flaša je čokoladna. Tako je ukusna. A ja ću popiti svoju kolu. Prelepo. Moje je sigurno bolje nego tvoje. Devojke se odlučile da se takmiče kome je ukusnija kola. Jillina flaša je puna čokoladnih bombona, a Rebekina flaša je puna kole. To sigurno osvežava. A Jill ima još i čokoladnu flašu. Devojke, verujte, a vama je obema kola ukusna. Ne treba da se svađate. Ali moja je svejedno bolja. Ne, moja kola je bolja. Jel ti jasno? Nije. Devojke, možda ipak mir? Jao, dobro. Neka borba počne. Eto ti! Dakle, sve ste prosule i razbacale. Morat ćete sad da jedete sa stola. Prijatno. Ovo je najmanja čokolada koju sam ikad videla. A ja imam srednju. To nije loše. Oho. Sklonite se, drugarice. Danas je moj dan. Šta je to? Tvoju čokoladu čak ni ne vidim. Ali ja počinjem prva. Sad ću probati svoju omiljenu mlečnu čokoladu. Onda čekajte. Imam bolju ideju. Istopit ću svoju čokoladu na mojoj mini kuhinji. Da, to sam odlično smislila. Trenutak. Treba mi lepa šoljica. Uključujem i čekam. Eto, moja topla čokolada je spremna.
Wow, jako ukusna. O, šteta što sam tako brzo sve popila. Uj, ona liže svoju šolju, odvratno. O, znači sad je red, super. I ja ću otopiti svoju čokoladu, ali uradit ću to uz pomoć Fena. Treba malo sačekati. Eto, super, uspela sam. O, setila sam se jednog lifehacka. Sad ću da crtam čokoladom, samo što mi treba činije sa ledom. Aha, mogu početi da crtam. Još malo. Gotovo. Hajde, pogodite šta je ovo? Da, to je kruna. Izvinite, devojke, ali ova kruna će pripasti samo pravoj princezi, to jest meni. O, imam još jednu smešnu ideju. Aha, još par dodira, eto! Gledajte! Kako vam se sviđam, a? Bravo, to je super. Hoćeš da me slikaš, molim te? Naravno, hajde. Daj da vidim šta je spalo. O, super! Moram odmah da šerujem ovu sliku sa prijateljima. O, stavili su mi like. O, kako lepo. A sad je vreme da probam svoju čokoladnu krunu. O, fantastično! To je veoma ukusno. Njam. Hej, Viki! Vrati moju čokoladu. Imaš svoju? O, da? To je bilo prelepo. Hajde, sad ti. Konačno. Nevjerovatno. Koliko čokolade? Nikad u životu nisam vidjela toliko. Jao, ne mogu da je okinem od stola. Ali nema veze. Imam ideju kako da uradim to. Eto ti i ja. Tako je mnogo bolje. Znala sam da ću uspeti. Devojke, šta vam je? Jeste li se uplašile? To sam ja. Stvarno? To je smešno. A gde su tvoje mačje uši? One su na mestu. I sada mogu da probam moju ogromnu porciju mlečne čokolade. O da, šta je? Hoćeš dati nama malo? Volimo te. Dobro, poslužite se, nije mi žao. Hvala ti puno. Izgleda da je ovog puta najmanju porciju dobila Britney. A Jane ima srednji aparat sa žvakama i ona je veoma srećna zbog toga. Da, devojke, najviše sreće imala Viki. Ona ima najveći aparat na svetu, to je nevjerovatno. A Britney je dobila najmanji aparat, ali ona uopšte nije tužna. Ne, nisam, jer ja jako volim žvakice. O, jedva čekam da probam. Dobila sam žutu. O, kako slatko. A baš mi se sviđa. Hoću da dobijem još. O, a sad sam dobila plavu. Super. I nju ću da pojedem. Pa da, sipat ću odmah sve. Je li to sve? Pa dobro. Poješću sve odjednom. Pitam se, a koliki će ispasti balon? Sad ću proveriti. Gledajte pažljivo. Ups, izvinite, slučajno sam. Žao mi je, sad ću se obrisati. Da, eto. Ajoj, dobro, na redu je Jane. Njen aparat je mnogo veći. Ali izgleda da Jane ima neki problem. Mislim da moraš ubaciti novčić da bi dobila žvaku. Prijateljice ne znaju kako da joj pomognu. Izgleda da se sprema duel. Hajde, Jane, napred. Verujemo u tebe. Da, ja ne sumnjam da ću pobediti ovaj aparat. Imam Hulkove ruke, Kija! Oh my god. Oho, napravila si ruku u stolu. Ups. I sve se razbilo i prosilo na pod. Sad nećeš moći da ih probaš. Ajoj, kakav sam boksuz. Nemoj da plačeš, sad je moj red. Šta da radim sa svojim aparatom? O, smislila sam nešto. O, bravo, to je odlična ideja. Ne, neću ti ništa dati. Ovo je sve za mene. Ja obožavam žvake i planiram da pojedem sve do kraja. O, da. Jesi videla to? O, prelepo. To je najbolji dan u mom životu.
Vreme je da napravim veliki balon. Oho, ali mislim da preteruješ, Viki, dosta. O ne, gde ćeš? A šta da radimo? Nemam pojma. Pa dobro, prijetan let. Izgleda da su sada sve njene žvake naše. Hajde, navali, Jane. Ups, balon je pukao. Padam. Jane, da li ti čuješ to? O ne, pazi se. Juj, moja glava. Žvakica, super, sve ću pasti. Da li je ovo neka šala? Ja obožavam kolu, super. Ja isto, i znate šta? Ja sam dobila najveću limenku kole, cool. Dobro, znači ja počinjem, jel da? Otvaram. O ne, poklopac se slomio. Čekajte, izgleda da je poklopac napravljen od čokolade. Kao i cela limenka, neverovatno. O, da, prelepo. Jede mi se još. Hej, nema šanse. Planiram sama da pojedem to. Pošto smo saznali da je ova limenka jestiva, znači vreme da isečem na komade. Pa to je prava torta, ne mogu da verujem. Britney, bila si u pravu, to je zaista ukusno. Čekajte, izgleda da neko naskida pogled sa moje torte. Šala. Ovu polovinu ću i sama rado pojesti. Devojke, mogu li ja već da počnem? Dobro je. Ja sam dobila najveću porciju i jako sam srećna zbog toga. Ovo je ludo ukusno. Torta se topi u štima. Znate šta? Ja sam smislila nešto. Želim da napravim najlepši koktel na svetu. Prvo ću ubaciti svu tortu u blender. Tako je. Zatim ću zatvoriti poklopcem i uključiti. Da. To je to. Vreme da sipam koktel u čašu i da ga probam. Izgleda jako privlačno. Kakav je ukus? Sad ću proveriti. O, da, to je još bolje nego što sam mislila. Ne mogu da verujem. Bravo, Jane! Znam, hvala. Ja sam oduševljena. Čini se da nas čeka nešto ukusno. Dugo, da li si nešto čula? A ni ja nisam. Šta to miriše? Pa otvorite to već! Ovo su buba švabe? Bez panike, uzimajte kartice! O ne, samo ne to. Da li ti je tužno? I meni je. Jesti buba švabe, to je užasno. Ali ja neću morati da ih jedem, dobro je. Mamice, plašim se. Dođite ovamo, kome govorim? Pobegli su. Nećete pobeći od mene, eto vam! Šta? Jesi li izgnječio buba švabu? Bože, kakav užas! Ne plači, Dugo. Bez njih teo nikoga da uvredi. Zapravo htio sam. Dobro, sad ću probati. Ne, ovo jelo nije za mene. Dugo, sve će biti super. Dakle, ne boj se, buba švabo. Sad ću te brzo izlečiti i bit ćeš u redu. Aha, spremna sam. Sad ću je reanimirati. I udarac. Eto vidiš, Dugo, jesam ti rekla. O ne, kako to? Nije uspelo. Moram da pokušam još jednom. Obavezno ću uspeti. Aha, pa šta je to? Ništa ne pomaže. Ne brini, Dugo, uspjećemo. O ne, kakav užas. Šta? Radost, uradi nešto! Sad ću. Eto, vatra je ugašena, ali buba švaba izgorela. Sada moram probati ovaj ugalj. Dobro, sad ću. Ne, molim te, nemoj da jedeš. Jadna buba švaba. Mogu li ja? Ne, plašim se.
Ma hajde već! O da, ja baš volim ljutu papriku! Ha. Brzo uzmite kartice i hajde da je probamo! A, kako to? Propuštamo rundu! Besan sam! Jao. O ne, izgleda da ću morati da jedem ljutu papriku. Dobro, ja počinjem. Sad ću polizati. O, znate, to uopšte nije ljuta, super! Kako ni ljuto? Hajde, probaj bolje! Eto, izvoli! Baš ti hvala. Let's go. Dobro, sad ću polizati malo. O, ne! Kako ljuto! Gori mi iznutra! Treba mi pomoć! O ne, mi nemamo vode, šta da radim? O, napunila sam čašu. Radost, izvoli. O, baš ti hvala, ti si najbolje, Tugo! Da, super! Ne želim da te plašim, ali sad je tvoj red. Jao, mamice. Ja se mnogo plašim. O, kako ljuto! Osjećam vatru u ustima! Čekaj, imam ideju! Hajmo! Ćao, devojke! Ovo ću i ja pojesti, obožavam papriku! Polako, sad ću ti pomoći! Eto, je li ti lakše? O da, kakvo olakšanje! Baš mi je drago! Bez je ponekad tako smiješan! Dali su nam marshmallow, super! Ja ližem, ekstra! Ja sam imao sreće! A ja nisam, to je tužno. Danas je najbolji dan, baci kocku bez! Tugo, imat ćeš sreće drugi put, ne brini! Ja obožavam marshmallow! Pogotovo marshmallow na štapićima! Mogu da uzmem više i da uživam? O, da? Super! Samo treba da ispečem to. Što? Ajde, pokaži kako se ljutiš. Odlično to radiš. Dobro, smislit ću nešto. O, ideja! Bese, toliko te volim da čak imam i tvoju sliku. Samo mislim da nešto nedostaje. Da, tako bolje. Što? Što to radiš? Kako si smela? Ne, ja uopšte ne izgledam tako! Eto, to si ti! Odlično, a evo i vatre. Super! Ups, izgleda da sam preterala. Sve izgorelo. Ne zaboravi da poližeš to, drugarice! Ojoj! Uj, to je baš gorko i odvratno. Izvoli. Miris mi se sviđa. O da, i ukus je dobar. Hoćeš? Neka, hvala. Ja ne smem. Tugo, hoćeš da otvoriš? Ne, plašim se. Opet ja, nema šanse. Dobro, ja ću. Wow, sladoled! Super! Hej, ljudi! Da li ste možda zaboravili na kartice? Izvoli, Bese, ovo je za tebe, Tugo. Da vidimo. Kod mene ništa. Nema veze. O, drago mi je. Super, odmah ću da krenem. Hej, ja sam prvi! Skloni ruke. Kako lep sladoled! Ups, izvini, slučajno sam. Ja obožavam sladoled. Pogotovo sa bananom i jagodom. A da li ćeš ostaviti meni? Pa dobro. Hej, Tugo, smiri se, ja ću sve da rešim. Hej, Bese, a da nisi možda zaboravio na nekoga? Daj ovamo sladoled. Ne može. Izvoli, Tugo, jedi. Hvala, Radost. Čak se i ne sećam kada sam posljednji put jela sladoled. Baš je lep, ali ostalo mi je hladno. Jao. Tugo, da li si u redu? O ne, smrzla se, šta da radimo? To se lako može popraviti. Izvoli kapu. Pa, da li ti je postalo toplije? Čudno, to obično uvek pomaže. Znam šta da radim. Hej, Bese, kako si? Bebe,
Šta je? Hoćeš da me opet iznerviraš? Ti si tako smešan, bu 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 bu. O, da, kako toplo. A zašto imam kapu? Super, vratili smo dugu. A baš mi je drago da te vidim. Hvala ti, Bese. Da, drago mi je da pomognem. Čekajte, eci, peci, pec, ti si malice. Oho, kakva lepa i čupava torta. Šteta. O, da, tako sam srećna, super. I ja, malo. Hajde, počni tuga. Wow, a meni se veoma sviđa ovaj desert. O, tako je ukusan. Ne preteruj, nemoj zaboraviti na mene. O, čini se da je to bilo grubo. Nemoj biti tužna, Tugo. Hajde, veselije. To neće pomoći. Ma daj, ovo je zabavno. Hajde, pevaj sa mnom i... Tužno mi je. Koliko još da čekam? Dobro, uzmi tortu, nije mi žao. Baš ti hvala, Radost. Tako si dobra. Kako to radi, ne razumem. Dosta! Ne mogu više da čekam, prijatno! Ukusno, sada razumem zašto se Tuzi toliko svidela ova torta. Hajde da vidimo ko će da otvori papir, kamen, makaze i... Ja ću otvoriti. O, da li to dizalica? No. Čekaj, Tugo, zaboravili smo na kartice. O, ti si imala sreće. A ja ne baš. Kako to? Izvinite, ljudi. Ja moram pojesti tortu. Vrlo rado. A mogu li ja biti prva? Hvala. Jo, ne mogu da skinem omot. Što je to? O, uspela sam. Dobro je. Prelepo. Sviđa mi se. Sad ću povratiti. Jao, Tugo, da li ćeš skoro završiti? Izgleda da si se malo zanela. Dosta! Jao, lizalica se zalepila za kosu. Ne mogu da je odlepim. Radost, pomozi mi. Sad ću. Vučem. Uspela sam. Eto, prijatno, Bese. O ne, to je moja kosa. Moram da je vratim na mesto. Ja sam tako gladan. Računajte da ove lizalice više nema. Eto, sve sam pojeo. Ha, jako smešno. Vaša karta. Odlično. Šta je to? Ne smete ući u avion sa životinjama. O ne, ne mogu ostaviti svog zeca. Imam ideju. Sakriću ga ispod šešira, niko neće vidjeti. To je super ideja, zar ne? Dajte ovamo vašeg psa. Sačekat će vas ovdje sljedeći. Evo, izvolite. Ne kršim ništa. Sve u redu, ali moram provjeriti da li nemate neku životinju kod sebe. Skener ne može prevariti, da vidimo. Zec, ne smete ići sa njim. Ne uzimajte ga, molim vas. Ne brinite, ništa mu neće biti. Možete ići. Kakva šteta. Sad ću plakati. Smislila sam nešto. Ćao. Ko je ispod vašeg šešira? Nemam ništa, u stvari ako dodam malo magije, pojavit će se karta i pasoš. Wow, kako ste to uradili? Ko se još krije tamo? Nema nikog. U redu, prođite. Baš vam hvala. Kakav dobar trik. Molim vas, uđete u avion. Joj, kako je čudan. O, ćao, imam iznenađenje za tebe. Šta je tamo? Izgleda da si zaboravila svog prijatelja na ulazu. Evo ga. Wow, ne mogu da verujem. Kako je to moguće? Hvala puno. Nema na čemu. Vaša karta. Možete ući u avion.
Gde ćete vi? Ćao, i kod mene sve u redu. Stanite, imam nešto za vašu bebu. Šta? Pas umjesto deteta? Kako to? Izvinite, Nećete nigde leteti? kako kažete? Šta sve neće smisliti? A zvečku ću ostaviti sebi. Evo karte. Da, sve je super. Čekajte. Nema životinja, dakle možete proći. Hvala puno. Stani. Imate zamorca u rancu. Ne može tako. Ulaz sa životinjama je zabranjen. Jel vam jasno? Izađite iz reda odmah. Jao, prokletstvo. Šta? Ne smem proći sa životinjama? Ali ja imam žabu. A šta ako je sakrijem u knjigu? Odlična misao. Dobro je što sam ponela nož sa sobom. Sad ću seći mesto za svog prijatelja i letećemo zajedno. Eto. Hej, pazi malo. Ups, izvinite, slučajno sam. Ćao, žabice. Kako ti se sviđa moja ideja? Budi tiha, da te ne bi našli. Ćao, evo moje karte. Lepo, ali moram vas svakako proveriti. Jao, tačno. Da, sve je u redu. Možete ući u avion. Srećan let. Ups, to niko nije vidio. Ćao, dobrodošli. Super, moj plan je uspeo. Jel? Jel sve u redu? Da, naravno. I moja žaba je također dobro. Možeš izaći, druže. Svaka nam čast. Šta je to? Žaba u avionu? Skinite je sa mene. Eto, uzmite kartu. Kako si, dragi moj? Izvolite. Šta, imate papagaje? Ne smete leteti sa njim. Biće ovdje dok se ne vratite. Kako to? Prokletstvo. Jesi čuo? Zabranjen je ulaz sa životinjama. Šta da radimo sa našim kameleonom? O, ideja. Šta? Pa dobro. Izvolite. Hvala, mogu li proći? Naravno, sve najbolje. Sakrićemo ga ispod čebeta, tako je. Zdravo. Pustite nas. Moj brat je polomio nogu, ne može da hoda. Moje saučešće. Mogu li pogledati vaše karte? Jao, da, tačno, potpuno sam zaboravila. Trenutak, samo da ih nađem. Evo. Joj, kako me golica. Šta mu je? Mislim da neću izdržati. Ne mogu. Ej, smiri se. Gleda nas. U čemu je stvar? Pokažite mi šta je tamo. Je li to kameleon? Ne smete proći sa njim. Da, naravno, izvinjavam se. Znači, ne znam da hoda. Učinilo vam se, ćao. Stanite. Imamo pravilo. Nikakvih životinja u avionu. Ojoj, ali tako sam htjela da ponesem činčilu. Ostavite ovdje, ne sme da leti sa vama. Jao, baš mi je žao. Sad možete proći, prijatan let. Ali ja neću da letim bez svog najboljeg prijatelja. O, smislila sam nešto. Skinut ću ribarski prsluk, zavezat ću šešir, a od štapa ću napraviti povodac. Stavit ću naočar za slepe i... to je to. Tačno, popravit ću fotografiju u pasošu da me ne bi prepoznali. Gotovo. Pred vama je slepa devojka i njen pas vodič. Ja sam majstor za maskiranje. Jao, gdje je taj avion? Stanite. Joj, pa ona je slepa. Jadna. Pokažite vašu kartu. Naravno, izvolite. Da vidimo. Pa, valjda liči. Hvala, prođite. Hvala, sad ću. O ne, gdje ćeš? Čekaj.
Šta, zar nisi slepa? Stani, kome kažem? Ne smeš se tako ponašati. Baš tako. Napustite aerodrom. Jao. Izvolite naše karte. Čekajte da uporedim sliku sa vama. Oho, wow, kakva lepotica. Prelepa je. To je devojka iz mojih snova. Ojoj, stvarno. Ćao, lepotanu. Zdravo. Mogu li da prođem? Da, naravno, trenutak. Hvala. Prijatan let. Wow. Konačno sam u avionu. Poludeti. A šta? Dobro, u avionu sam, dakle mogu izvaditi svoje ljubimce. O Bože, šta je to? Hršci? Kakva prevara. Dobro, što ste sa mnom? Srećan let. Nisam zakasnila. Evo moje karte. Ne, niste. Dobro, a šta je tamo? Žao mi je, ali mače mora ostati ovdje. Takva su pravila. Kakva šteta? O, znam. Držite glavu ravno. Gore, ne, dole. Šta radite? Ja sam poznati slikar. Izgledate fantastično. Mogu li da vas slikam? Mene, naravno, samo trenutak. Spreman sam. Super. 3, 2, 1. Idemo. Ojoj, blicu oči. Aha, dok ne vidi, mogu brzo sakriti mača u torbu od kamere. Ne brini, letećemo zajedno, dušo. Super, niko ništa nije primetio. Izvolite, ćao, čao. Požurite, uskoro polećemo. Stigla sam. Jesi li ovdje, mali? Kakva sreća. Vidi kako je lepo. Ponovo vidim. Šta? A gdje je mače? Ne može tako. Stanite. Dobro. Dovešćemo vam magnet. Wow, Miley ima baš malu porciju. Quentin je dobio srednju. A kod Sofije najveća porcija. Super, a Miley počinje. Hajde, probaj brže. Okej, sad ću da vidim. Baš me zanima kakav je ukus. Nikad pre nisam jela čokoladnu pastu. To je jako ukusno. Prelepo, ne želim da se završava. Šta je to? Činija? Neću jesti. Ojoj, to je bolelo. Miley, nemoj više tako raditi. Dobro, sad ja. Probat ću jedan rezanac. Wow, ukusno. A sada želim pojesti više. Da, super. To je prelepo. Šta? Oho. Prsti su mi u čokoladi. Treba sve polizati. Došla mi je ideja. Istopit ću čokoladne nudle. Uradit ću to uz pomoć fena. Da, odlično mi ide. Sad je čokolada tečna. Pogledajte. Miris je nevjerovatan. Sipat ću čokoladu u čašu. Pažljivo da se ništa ne prospe. Super. Ostalo je samo dodati šlag i slamku. O da, mogu zamisliti koliko će to biti ukusno. Wow, svaka čast. Da, sad ću probati. O da, znao sam, to je divno. Baš mi se sviđa. Dobro, sad, Sofi, hajde, probaj brže. Upravo ste, prijatelji. Odmah ću probati. To izgleda jako privlačno. O, da, imam baš mnogo paste, tako da ću jesti odmah puno. Ne mogu da se zaustavim. Kako je dobro što sam dobila najveću porciju. O, da, to je divno. Sad ću da kinem. Ups. Sofi, šta to visi na tvom nosu? To je rezanac, prestanite da se smijete.
Sad ću sve popraviti. Odlično, nastavit ću da jedem ukusne nudle, a vi zavidite. I meni se jede. Šta je, što me tako gledate? Dobro, daću vam. Hajde, sipat ću sve na sto. Tako je bolje. Sada možete probati. To je previše za mene. Stvarno? Wow! Hvala puno! O da, Sofi, ti si najbolja. Hvala. To je najmanji kukuruz u mom životu. A kod mene je srednja veličina. Devojke, prvi put vidim tako nešto. To je najveći kukuruz na svetu. Wow. Miley, ti ćeš biti prva. Okej, sad ću da probam. Šta da radim sa njim? Znam. Poješću ga ceo? Pogledajte, imam tako lep osmeh. Kako vam se čini? Miley, ti si kao uvek. Ma dajte, to je samo šala. Okej, sad ću probati. Gotovo. Završila sam. Sad je red na Sofiji. Da, na mene red. A šta ja da smislim? Ma, samo ću ga pojesti. Obožavam kukuruz. Sofi! Možeš li da paziš malo? Sav sam u tvom kukuruzu. Mada dobro, navikao sam se. Ups, izvini, Quentin, nisam htjela. U redu, ja si završila. Onda sad ja. Ja sam dobio najveći kukuruz. Sad ću probati malo. Wow, to je jako ukusno. Ja obožavam kukuruz. Mogu pojesti još. O da, prelepo. Što? Quentin, da li ćeš stvarno pojesti sve to? Naravno, to je jako ukusno. Posljednji komad. Jao. Ajoj, Quentin, kako te sve stalo u tebe? Jao, kako malu čokoladnu fontanu ima Sofi, a Quentin je dobio srednju fontanu. Wow! Kod Miley je najveća fontana, čestitam. I veliki marshmallow. Sofi počinje. Okej, brzo ću to ja. Imam baš mali marshmallow. Treba ga samo umočiti u fontanu sa čokoladom. A sad ću probati. Wow, prelepo! Jede mi se još. O, tačno! Da, mogu popiti čokoladu. O, da, to je prelepo. Oduševljena sam. Hoću još? O ne, nema više. Šteta. Sofi, sva si u čokoladi. Jao, hvala. Sad je moj red. Toliko dugo sam čekao to. Umočit ću marshmallow u čokoladu. Wow, izgleda super. A ukus je još bolji. Da, sad ću umočiti sve ostalo. O ne, ispustio sam ražnjić sa marshmallowom. O ne, nešto nije u redu sa fontanom, šta da radim? Devojke, gdje ćete? Sad će pući, ne. O ne, samo ne moja čokolada. Sve se prosulo. Hej, šta se smejete? Miley, hajde sad ti. Dobro. Probat ću svoj veliki marshmallow i jedva čekam. Wow, to izgleda nevjerovatno. Treba mi što više čokolade. Jao, i dalje ne verujem da je to stvarnost, a ne san. To je previše ukusno. Blago meni. Drugari, šta je, hoćete vi? Ne, neću vam dati, sama ću sve pojesti. Jao, kakva je Miley cicija. Sofi, došla mi je super ideja. Hoćeš da se pridružiš? Hajde da popijemo njenu čokoladu. Zato ću koristiti veliki pop tubes. Wow, to zaista radi. Vidi. Wow, super, svaka čast. Hoću ja da probam. Hajde u moju fontanu da sipamo malo. O, da, uspelo je. Quentin, ti si genije. Sada svako ima novu porciju čokolade, a Miley nema pojma o tome. Gdje mi je čokolada? O ne, šta ste uradili? Ukrali ste moju čokoladu? Ali to nije fair. Ja imam mali Doritos.
kod mene srednji. A kod mene veliko pakovanje Doritos. Prokletstvo, to je jako ljuto. A ja ne podnosim ljuto. Dobro, hajde da vidimo šta je unutra. Unutra je veliki komad. A kod mene mali čips. Dobro, probat ću. Polako, tako je. A kod mene srednji čips. Plašim se i ješću pomalo. Pojeo sam. Može da prođe. Dobro, sad je moj red. Kako strašno. O ne, ja imam najviše. To nije fair, ali moram pojesti sve i dokazati da sam jaka. Hajde još malo. Uspela sam. Kako se osjećate? U redu je. O ne, kako ljuto! Gorim! U pomoć! Jao, i meni sve gori unutra. Kao da imam požar u sebi. Jao, kod mene sve još gore. Ide vatra. Drugari, to je bilo moćno. Kako ste? Jao, šta radiš tu? Skloni se. Obožavam Milku, toliko je ukusna. Malo se rastopila. Došla mi ideja. Želim da moja kućica bude najlepša na svetu. Zato ću staviti čokoladice na krov. Ovako. Wow, kako lepo. A sada moram sve rastopiti. Koristit ću fen, sa njim će biti lakše. Wow, pogledajte. Ovo je prelepo. Mnogo mi se sviđa, ali to nije sve. Na vrh ću staviti veće čokoladice sa bombonama M&M's. Ispalo je još bolje nego što sam zamišljala. A sada treba ukrasiti samu kućicu. Ukrasit ću ulaz čokoladom s čokoladnim bombonama. Biće ne samo lijepo, već i ukusno. Nevjerovatno. Okačit ću još ramu čokolade na prozor. O da, izgleda ekstra. Ostaje samo da prikačim tablu M&M's. To je to, moja kuća je gotova. Pogledajte kako je čokoladna. Mnogo mi se sviđa. Svaka mi čast. Obožavam Huba Bubu. Sofija je napravila tako lepu kuću. I ja hoću takvu. Ali moja kuća će biti ukrašena Huba Bubom, jer je mnogo volim. Pomoć ovog pištolja koji pravi balone od žvake farbat ću svoju kuću u roze boju. O da, to je jako zabavno. Došla mi je još jedna ideja. Želim staviti žvaku na krov kako bi bio još lepši i slađi. Baš je zgodno što je ova žvaka tako dugačka. O da, jako mi se sviđa moj krov. A višak ću samo odseći. Super! A ovdje je nekako prazno. Moram staviti veliko pakovanje žvake. Eto, napišite u komentarima kako vam se sviđa moja kuća. Ja sam oduševljena. Pa ne znam, moja Elena kuća izgleda previše roze. Moja će biti bolja. Ukrasit ću svoju kuću vaflama. Ovu ogromnu vaflu ću staviti na krov kuće. Ali prvo je treba poprskati šlagom. O da, ovo je nevjerovatno. Nikad nisam vidjela toliko šlaga. Super, a sada stavljam vaflu. I to je to, moj krov je spreman. Ispada da se na šlag može zalepiti bilo šta. Zato ću dodati malo šlaga ovdje i zalepiti jagodu. I još par ukrasa od šlaga na uglove kuće. I na prozor. O da, kako sve slatko izgleda. Meni se jako sviđa. Napišite u komentarima volite li vafle isto kao ja. Wow, devojke su već ukrasile svoje kuće s polja. A vreme je da se kuće ukrase iznutra. Ćao, devojke. Ja idem da odmorim u svojoj kući. Jo, ovdje je baš prazno i tužno. Moram da dodam par slova na pisaču na zidu Huba Buba. Ispalo je super. A sada moram da nadumam par balona da uvek imam gde da sedim. Pogledajte kako je veliki. I obavezno moram imati aparat sa žvakama. Sad ću izvaditi par žvakica i probati.
Kako zabavno. A kakav je ukus? A? Wow, to je ekstra. Treba da okačim na zidove moje slike gdje duvam baloni od žvake. A znate šta ću da uradim? Napravit ću ram od žvaka. O, da, to je divno. Pogledajte. O, skoro sam zaboravila da stavim nešto na pod. Hoću da imam lep roza tepih. Savršeno. Ova soba je iz mojeg snova. Želim što pre da se slikam ovdje da zauvek zapamtim ovaj dan. Super, Miley već potpuno sredila svoju kuću. Hajde da vidimo šta je kod Sofiji. Kod mene je sve u redu. Upravo sam završila da šaram zidove nutelom. A sad ću staviti čokoladnu fontanu ovdje i ovdje. Obožavam čokoladu. O, da, lepota, uključujem. Wow, moja želja se ostvarila. Presrećna sam. Obavezno moram raširiti mekan tepih. Da, tako je mnogo bolje. A još mi treba fotelja. Imat ću fotelju od KitKata. Napišite u komentarima da li volite KitKat. Na zid treba da okačim čokoladni ram sa mojom slikom. Dobro je. A čokoladni čekić mogu pojesti. Baš je ukusan. Sad ću uzeti štapić sa marshmallovom i umočiti ga u čokoladnu fontanu. Ne stoju džabe ovdje. Wow, to je baš ukusno. Obožavam. U mojoj kući je suviše prazno. Moram to da popravim. Okačit ću na zidove sat od vafla. I želim da zalepim nalepnice u obliku vafla. O da, zidovi mi sada izgledaju tako lepo. Rado bih sve to pojela, ali šteta što su to samo nalepnice. Šta je to na čelu? Ne treba mi. O, tačno. Treba mi korpa gdje će biti sve moje igračke. Mede, sad ćete živjeti ovdje. O, kako ste slatke. A sad mi treba stolica. Napravljena je od vafla, zamislite. Mnogo mi se sviđa. A šta još treba? Tačno, nedavno sam napravila ram od vafla. Treba da stavim svoju sliku u njega. To je to, završila sam. Sada mogu da jedem. O, koliko je lepo ovdje. Nevjerovatno. Svaka čast, devojke. Idemo dalje. Pomerite se, hitno moram da dostavim narudžbinu. Gde sam to ja? Oho, jesu to jestive kućice. Nevjerovatno. Ova jagoda izgleda ekstra. Sad ću je probati. Preukusno. Šta? A ovdje je ogromna čokolada na krovu. Hitno moram da je probam. O, da, to je preukusno. Ko je ostavio tako lepu čokoladu na krovu? Šta? Kuća od žvake? Pa ja obožavam Huba Bubu. Šta radite ovdje, gospodine? Vratite mu žvaku na mesto. Kakva je to galama? O ne, moja čokolada. On je sve pokvario. Moram da idem. Ćao, ćao. Ali stvarno moram da idem. O, šta je tamo? Odlazim, a žvaku ću poneti sa sobom. I čokoladu isto. Stani! Svakako ćemo te uhvatiti. Da, nemoj ni pokušavati da pobegneš.